Radomir Lazović je na vezi. Iznedavimo Beograd, odnosno Zeleno-levi front, je li tako? Tako je, hvala. Hvala što ste dobro pomenuli. Dobroveče, narodni poslanik, dobroveče. Hvala što se uključujete u naš program. Pre nego što vas budem pitala o planovima za sutra kada je reč o protestu, pretpostavljam da ste čuli predsednika Vučića, pretpostavljam da ste čuli poziv koji je uputio opoziciji na razgovor u institucijama da se rešavaju problemi. I moje pitanje, kako ste shvatili taj poziv, imajući u vidu konotaciju koja je upotrebljena? Pa kako možemo shvatiti sve što kaže gospodin Vučić? Možemo to shvatiti uvek kao nekog vrsta pokušaja manipulacije, i to je upravo ono kako ja vidim, ali sve odluke vezane za tako nešto donećemo zajedno sa drugim organizacijama, pa ćemo videti. Dakle, ali mislim da je ovo bio jedan jako tužan, jako mučan skup za gledanje za sve nas koji smo to mogli da vidimo. Dakle, ovo je sve pogrešno u ovome što smo danas videli. Pogrešno je bilo pozvati uopšte ove ljude, potom ih dovesti ovde. Bilo je tužno gledati kako kisnu i bilo je tužno uopšte imati kontramiting povodom ovakve jedne teme. I ja se stvarno nadam da ćemo kao društvo snaći i smoći snage da iz ove tragedije, ne znam, krenemo u neku bolju budućnost. Kako smoći snage ako ne možemo ako nema razgovora? Dakle, sad na stranu njegova konotacija, na stranu to što je rekao o vama ne mislim ništa lepo, ali kako suštinski može da se bez razgovora bilo šta reši? Ja bih rekao da treba da se fokusiramo na ispunjenje ovih zahteva koji su postavljeni kao jedan kratkoročni cilj koji mora da se ispuni odmah. Dakle, mi očekujemo da dođe do smene članova REM-a, očekujemo da se apsolutno što pre oduzme dozvola Pinku i Happy-u kako ne bi nastavili da truju naše društvo, da šire mržnju, da šire agresiju i sve ono što smo mogli do sada da vidimo. Dakle, da se zaustavi ta izloženost našeg društva medijima sa kojih ide ovo nasilje. Nisu to samo elektronski, to su i štampani mediji. Takođe, očekujem da se smeni Bratislav Gašić, koji nije možda lično odgovoran za ovo što se dešavalo, ali jeste po funkciji, i takođe očekujem da se smeni gospodin Vulin, i kao što je u ostalom i Branko Ružić podneo ostavku, pa onda treba nastaviti da se razgovara o nekim dugoročnim ciljevima i načinima kako se izađe iz ove krize. Jeste da se prvo ispune svi ovi uslovi, ako dobro znam. Tako je, da. Do tada nema razgovora. Sve odluke koje podrazumevaju neko menjanje ovih dogovora koje smo imali do sada, mi ćemo vidjeti sa drugim opozicionim organizacijama koje su učestvovale u organizaciji protesta, ali ja vam kažem, dakle, mi smo te zahteve postavili da se oni ispune, a danas sa njima trguje. Dakle, građani na ulicama u ostalom vrlo jasno zahtevaju ispunjenje ovih zahteva, tako da ja ne vidim šta sprečava predsednika da zaustavi ovo. Dakle, ja sam govorio u Skupštini u prethodnih dana o tome upravo da pokazivao sam sliku Milomira Marića kako sa pištoljem u jutarnjem programu stoji i vodi program. Govorio sam o tome da je Kristijan Golubović objašnjavao kako treba ubiti na najbolji način čoveka i slično. Dakle, to su stvari koje su nama godinama već neka uobičajena stvar na televizijskim programima. Dakle, nema nikakvih prepreka da se time prestane odmah, pa da se onda priča dalje šta treba raditi. Ja mislim da nijedna osoba koja je čak i na ovom skupu koji smo danas videli ne misli da je to dobro. Da. Dakle, ima neke stvari oko kojih postoji konsenzus u ovom društvu, evo, uradite to odmah. Da, i pitanje koje se odnosi na sutrašnji plan i sutrašnji protest, samo kratko. Nemate šta da me pitate, jasno, izvinite sad što tako kažem, ja mislim da je prosto jasno da građani će nastaviti da se bore za ispunjenje ovih ciljeva. Ja pozivam sve zaista da u najvećem miru se sutra odazovu pozivu na protest, da ponesu cvet kojim ćemo odati poštovanje i pomen preminulima i još jedan način pokazati saosećanje sa bolom ljudi koji su pretrpeli najviše u ovoj tragediji.
Znam da će ljudi da se odazovu. Sutra će biti jedan od najvećih skupova koji se desio u našem gradu i u našoj državi, te onda molim i ljude na jedno razumevanje i za logističke možda poteškoće zbog kretanja i slično. Mi ćemo napraviti jedan krug oko Tašmajdanskog parka do RTS-a, ali u stvari sama šetnja nije toliko važna. Važno je da se mi svi građani napravimo jedan prsten oko RTS-a koji će zahtevati da se izveštava o ovim problemima koje naše društvo ima, da se o njima priča, da se razgovara i da se na kraju oni i reše. Zahvaljujem na ovom razgovoru. Bio je ovo Radomir Lazović iz Ne davimo Beograd.